U Sremskim Karlovcima juče oko 14 časova i 30 minuta udesu lakše povrede vrata zadobila 31-godišnja žena koju je lekarska ekipa Novosadske hitne pomoći zbrinula na licu mesta i prevezla u urgentni centar na dalje preglede. U udesu koji se oko 16.45 dogodio na kružnom toku na bulevaru Patrijarha Pavla, povređen je jedan maloletnik. U saobraćaju nezgodi je povređen dečak, star 15 godina, on je zadobio najgore lakše povrede glave, takođe zbrinut na licu mesta, inicijalno od strane naše lekarske ekipe i prevezen na dečiju hirurgiju. Urgentne ekipe hitne pomoći juče su inače imale ukupno 74 intervencije, od kojih 4 na javno mesto. Najviše tegoba imali su astmatičari i sugrađani sa srčanim problemima.